Ekipa Bačke je sigurno jedna mlada i talentovana ekipa, dobro vođena od strane trenera Miloševića. Igrali smo protiv njih koliko pre, jedno 3-4 nedelje i izgubili utakmicu i otprilike u toj utakmici su nam ostali dužnici. Tako da ja ne volim u životu niti nikom da dugujem nešto, ali ne volim ni kad mi duguju. Potrudit ćemo se s naše strane, pošto smo napravili dobar rezultat u prvom kolu, da ostvarimo dobar rezultat i u ovom drugom, jer smo veoma blizu ovog našeg cilja, ali znate kako ide, kad si blizu i kad ti fali malo, onda se to nekad i oduži. Ja sam uvek pristalica toga da sve što možeš da uradiš odmah, da uradiš odmah, da ne ostavljaš neke repove i da se ne ostavlja nešto za kasnije, i probat ćemo u ovoj utakmici protiv Bačke da ostvarimo pobedu ukoliko je to moguće, ali i nerešen rezultat je dobar rezultat za nas.